U, brate, mora šišanje. Dobro jutro. Evo ga radni dan. Krećemo da radimo. Sad ću da vam pokažem šta i kako. Biće prelep dan. Malo je mraz. Znači malo je zaledilo, ali ništa strašno. Ja najjače mi ovo kad vidimo vi ovako da se sijucka ono na suncu. Znači bilo je hladno noćas. Šta radimo? Prvo ljudi zidamo potporni zid. Dakle, moramo ovdje da ozidamo zato što je takav teren. Ništa puno, dva reda i gore neki beton i onda treba to zaštititi, staviti kondor, dakle izolaciju, raditi hidro i onda krećemo dalje. Dakle, objekat, kao što sam rekao, 8x7 i radimo, znači, montažno. Biće to na moj fazi. Dakle, neki, nema tu standarda, nema tu, mislim, ima jasan standard. Tako da, to je to, radimo. Dobijanje ovog maltera, dakle pravim cementni malter, zidamo s tim betonskim blokovima. Ali smo umjesto kreča ubacili ovaj Sika Mix Plus. Znači, dobra stvar, umjesto kreča daje masnoću i pravi plastifikaciju u malteru, u smislu, znači, da bude bolje za vlagu, jer kreč nije baš podoban za, znači, za vlagu. On je onako osjetljiv na vlagu, a ovo je ekstra stvar. Tako da, čisto da znate, 3 cementa, 10 peska i ubacili smo ovo u vodu, pa onda voda zapeni. Nossa!
Evo možda jedno malo objašnjenje. Mi smo sada ovo zašalovali za pola sata i sada bušim ove žice, rupe da kažem, bušim i šta radim? Dakle, spajam ovu žicu duplo, ovo je čisto ojačanje. Ne želimo da izbije beton, moramo da zategnemo. Ovo je neki moj fazon, znači ja ne kažem, ako neko drugi gleda pa radi drugačije, ja poštujem ono, znači evo ovako probušim dve rupe, jedna dole, jedna gore. Ovde zategnem, uvek uzem dvostruko žicu, ovu tanku paljenu, milimetarsku. Ovaj višak bacim ovde, malo ovo kleštima uzmem i dotegnem. Hoću da kažem, ovo radim ovako kada ne ide puno betona, znate. I onda znam da neće izbiti, evo ga, 12 cm. Nema potrebe, vrlo je jednostavno, ide brzo. Evo, znači, probušim jednu ovde.
jednu ovde, to je u donjoj zoni. Idi bre, žice. Znači, malo se ovo zapetljalo. Znači, opet kažem, dvostruko uvek radim. Nije ovo puno ni betona, tako da neće ni stegnuti, nema pritiska, hoću da kažem. Ovaj višak šiknem unutra, da ne bi se gume bušile i tako će ono, odeš pa po licima prođeš, probušiš gumu. Gotovo, ovo je gotovo, idemo sad sve da zategnemo i onda ćemo to danas da nalijemo. Moram da kažem još nešto, ovo jeste sirovo, zidano i možda ovo je sad onako još uvek malter, ali ljudi, nemam izbora. Prosto ovo ako ostavim da stegne do sutra, pa nemam šta danas da radim, pa onda ako danas recimo nalijem, ostavljam to da stegne, za vikend će sve da bude ekstra i onda praktično sledeće nedelje mogu već da radim te radove koji su suštinski, dakle da napravimo kuću ovde, pomoćni objekt. Idemo dalje. Radim lopatom ovako, mogo bi možda i kutlaču da koristim, ali nekako mi lopatom lakše ulazi u ove metanske sepaže. I sad ću ja to da malo mistrijom. Potrebno je nabiti. Malo izudarati. E sad, jako mi je bitna ova površina. Da bude ravna. Jer se na nju montira zidovi drveni. Jako je bitno da ovo bude ravno. Pa ćemo to isto malo doterati posle, da ne bi bilo problema. Dalje. Ljudi, gotovi, dakle nalili, dobar posao za danas. Sada to ostavljamo da stegne, da suši. I nećemo dirati verovatno do tamo sledeće nedelje radne, nek se osuši. Ipak ne želimo da idemo kući, imamo vremena, dakle još 2,5 radna sata i mi ćemo uzeti da nasečemo ove elemente koji nam trebaju. Dakle, mi ćemo sad uzeti cirkular da nasečemo kako bismo
pripremili to dobro za dalje. I s vama ljudi, moram na šišanje, ovo više nema smisla. Dragi ljudi, mnogo volim miris čamove piljevine. Dakle, kada se nešto na cirkular reže, onda to izgleda ovako. Dakle, ovako ostane ostaci i mnogo lepo miriši. Dakle, ovo je lek za depresiju i za sve ostale takve slične bolesti. I ljudi, imamo dovoljno vremena još da počistimo gradilište. Dakle, želimo da sredimo, da se to počisti, da nas sutra dočeka lepo i čisto. Idemo. Lepo i čisto, spremno za sutra. Sutra nastavljamo. Sutra ljudi nastavljamo, bit će ekstra. Lepo smo ovo nasekli, samo da kažem par reči. Ovo su, dakle, komadi. Zašto smo ih pre svega sekli sve na cirkular? Razlog je što nisu jednaki i moramo imati jednake. Dakle, daska sva mora biti prizmirana. Iskustvo je pokazalo da čak i prizmirana kad dođe ne bude jednaka. Ovo je sada 100% spremno za montažu. Ovo je sada, da kažem, osnovano i spremno za dalje. Moramo ostaviti ovaj beton da stegne, ovi zidovi da stegnu, ali možemo i dalje ovde da osnivamo, da stavimo kondor, da udarimo te početne komade u zemlju i onda će to zaista biti super. Tako da, evo ga ljudi, ovo je sa svih strana lepo. Sećam se kad smo došli u decembru, bilo je blato do kolena, ali evo, sredili smo ga, pripremili i sada je mnogo lepši, mnogo drugačiji. Ljudi, vidimo se u narednom videu. Vama od srca hvala na podršci i na lepim komentarima. I tako, ljudi, vidimo se. Ćao!